Ovih dana stiže novih 5 autobusa koji će biti stavljeni u funkciju javnog prevoza u Inđijskoj opštini. To je potvrdio predsednik opštine Inđija Vladimir Gak, istakavši da su dobili obećanje od nadležnih iz preduzeća Lasta, koje je angažovano za obavljanje pomenute delatnosti. Podsećamo, do nabavke novih vozila moralo je doći zbog čestih kvarova i kašnjenja određenih linija javnog prevoza. Obećanje je glasilo minimum 5 novih autobusa, a realno bi bilo 7 da dobijemo kako bi se popunio vozni park Laste i javni prevoz u Inđiji popravio. Ako to ne bude tako, zaista će biti veliki problem, ali veliki problem je raskinuti javnu nabavku velike vrednosti koja je ovde bila slučaj i postaje se pitanje, čak i ako mi krenemo da na neki način isteramo pravdu i prekinemo odnos sa Lastom, to u prevodu znači da ćemo ostati bez javnog prevoza, tako da smo mi na neki način u šahmat poziciji i naš manevarski prostor za bilo kakvu vrstu nekih pregovora i poboljšanja uslova je zaista skučeni i jako je tu teško bilo šta pametno u ovim okolnostima uraditi, ali dajemo sve od sebe i nadamo se da će to izaći na najbolje. I evo, dobro ste me podsjetili, sada ću pozvati direktora čim krenem prema kabinetu da vidim kakva je situacija.